Kako ste dobili posao u kancelariji za Kosovo i Metohiju? Dobro, znači, kako ste dobili posao? Ko vas je zvao? To nije postojeća, kako se zove, prehlađen sam malo, kao što sam rekao, pre ovoga. Dobro, ko vas je zvao, gospodine Vaciću? Kome je zvao? Ne razumijem pitanje. Dobio sam ponudu tamo iz pravne službe. Od koga ste dobili ponudu? To, kako mislite od koga sam dobio ponudu? Sa kim ste razgovarali? Ne mogu sada otkrivati, to su poverljivi detalji. A zašto su poverljivi detalji? Pa, nadležna služba će odgovoriti kada procene da je to potrebno. Zato što tako je postavljena situacija. U čije ime su i vas je neko zvao? Šta mislite o tome što... Dobim čašu vode. Pa ne možete sada dobijete dok traje razgovor. Da. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju neće da kaže da vi radite kao savjetnik. Ja mislim da on nije bio prvobitno dobro razumen. Nisam vas razumela šta ste rekla. Čitala to što je izjavio gospodin Đurić, da su to izmišljotine, klevete i tako dalje. Znači, to su novinari pogrešno razumeli. Pa što? Čega ste vi morali sve da se odreknete da biste dobili posao u kancelariji za Kosovo i Metohiju? Kako mislite čega da se odreknem? Neformalno, on... ekspert za Kosovo i Metohiju. Znači, čovjek sa velikim iskustvom, sa konkretnim... Kojim iskustvom niste bili nigde zaposleni pre ovoga? A vrlo ste ćutali kad sam vas pitala ko vas je zvao da dođete u kancelariju. Srbi s Kosova i Metohije su me zvali da dođem... A oni su vas zvali. Jeste, oni su me zvali da dođem u kancelariju. Rekli su, nama treba Miša Vacić i država Srbija im je odgovorila i priuštila Mišu Vacića na način koji je u skladu sa zakonom, regulisano ugovorom o delu, gde je moj rad strogo vezan za obnovu crkava, manastira, humanitarni rad, pomoć socijalno ugroženim porodicama, pomoć organizovanju narodnim kuhinjama. Gospodine Vaciću, hvala što ste bili gost na ovog dana. Hvala.